Ćao, drage moje devike, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas za vas imam empties. Samo da vas upozorim, ovo su empties što se tiče kozmetike. U sljedećem videu ćete gledati empties što se tiče šminke, a u trećem ćete gledati decluttering, odnosno šminku koju prosleđujem dalje. Dakle, šminku koja nije potrošena i koju ja jednostavno ne koristim iz ovog ili onog razloga i ide dalje moje milici, moje mami, drugaricama, ljudima kojima mislim da će ta šminka i kozmetika više odgovarati, više prijeti i iskoristit će, jer zaista mi je glupo da mi tako ovdje sedi gomila nekih stvari koje ne koristim, a možda bi nekom drugom više odgovarale. Ovo će sigurno biti dug video, tako da počet ću odmah, neću puno dužiti ni u jednom proizvodu. Za one o kojima vam nisam pričala, reći ću vam nešto opširnije, za one koje znate, samo ću onako prolaziti na brzaka i počinjemo odmah. Prva stvar koju sam potrošila, odnosno posljednja stvar koju sam potrošila pre možda 2-3 dana, jeste Avene termalna voda. Znate da obožavam moj proizvod, pričala sam vam o njemu o favoritima. Volim da je nanosim tokom celog dana kada ne nosim šminku. Hidrira mi lice, jako mi prije, rashladi mi kožu. Veliki like za ovu termalnu vodu, drugu već trošim pošto sam kupila 2 upakovanja. Zatim imam Eucerinov gel za skidanje, odnosno ne za skidanje šminke, nego za čišćenje lica, u pitanju je Dermo Purifier. Iskreno vam kažem, nisam nešto pretjerano oduševljena svojim proizvodom, za moje potrebe je previše blag, on jeste namijenjen za, čini mi se, masnu i mešovitu kožu. Okej mi je očistio, ali iskreno probala sam i bolje, tako da ovo sigurno više neću kupovati. Sljedeća stvar koju imam su Niveine Clear Up Strips plasteri za skidanje mitisera. Izgledaju ovako, čini mi se da ovdje ima još 2 za nos i ovo je greškom završilo ovdje, ovo će da ide u decluttering, zato što meni ovo apsolutno ništa nije uradilo, možda će nekom drugom uraditi dobar posao, ali meni apsolutno nikakve mitiser nije skinulo, a i u zadnje vreme mi to i ne treba, pošto redom idem na tretmane lica, mandatom meni sve čisti i ovo mi zaista nije potrebno, tako da ovo sigurno više neću kupovati. Imam kremu u kojoj znate da se kunem, ona je u ovom apotekarskom pakovanju, zbog toga ne mogu da vam pokažem kako izgleda, ali evo vam slika ovdje kako ova krema izgleda. U pitanju je Dermo Purifiant od Biologique Recherche. Ovo je druga koju sam potrošila, nema potrebe da vam pokazujem ove bočice. Ostavit ću vam link salona Jasna ako želite da kupite ovu kremu. Anda nažalost prodaje ove kreme samo njenim klijentima, odnosno mušterijama. Pitaću je da li ih prodaje i ovako. Ako vas zanima, ostavite mi komentar, pitaću je pa ću vam javiti. Sljedeće na listi emptisa su Batiste suvi šamponi. To su 2 bočice u moru, potrošenih bočica, nisam htjela sve da čuvam, samo sam žela da vam pokažem. Ovaj obožavam, ovaj mi lepo miriše, ali apsolutno mi se ne dopada zato što ostavlja taj beli prah i trag na kosi, tako da za moju tamnu kosu nije dobar, ovaj mi je idealan. Ovaj jako lepo miriše, ali taj miris brzo ispari, tako da odlučite sami šta vam više odgovara. Zatim imam, ovo me najžalije što sam potrošila, imam 2 Alcmene gela za čišćenje lica, pričala sam o njima i u favoritima, mislim da sam svuda pričala o ovim gelovima, nažalost ne možete ih naći kod nas, ja ih kupujem u Cosmetics Marketu u Crnoj Gori i ovo su definitivno najbolji gelovi za čišćenje lica koje sam ja probala, sadrže u sebi ulje čajevca, lepo mi očiste lice, blagi su, a opet osjećam da mi je lice posle njih čisto, kada kasnije očistim lice tonikom na tuferu skoro ništa ne ostane, jako mi prija, smiri mi dosta onako upalne procese, sutradan ujutru kad ustanem, lice mi je skroz smireno, lepo, nežno, meko, ovo je bar po meni najbolji, a jako pristupačan gel za pranje lica, za čišćenje. Ako ste negdje gdje možete nabaviti ovo, probajte ga, obavezno, ima sve moje preporuke, ako ste masnokožac. Imam 2 dezodoransa, oba su Dav, jedan je muški, da, koristim muški dezodorans kada imam snimanja, kada imam neku onako tenziju, tremu i ostalo, ne znojim se, inače, generalno nemam problem sa znojenjem. Prvo, ovaj toliko lepo miriše, miriše predivno, jeste muški, ali nekako mi mnogo prija i obožavam da ga koristim. Kažem, koristim ga samo u ekstremnim slučajima kada imam neka snimanja i kada prosto onako je neka veća tenzija pa sam ti malo više znojim, ovaj mi dosta pomaže u tome, a ovaj Dove Invisible Dry mi se uopšte ne sviđa, tad sam ga kupila, potrošila sam ga na jedvite jade i više ga sigurno neću kupovati. Još jedan gel za čišćenje lica od Bioderme, meni ovo nije nešto bilo posebno
dobro. Kupila sam ovaj manji od 100 ml nekada tamo davno da ga probam. Potrošila sam ga naravno. Ja potrošim sve ove umivalice uvek, nijedna mi nije nešto, da kažem, loša, ali ovo mi nešto nije bilo spektakularno, čim nisam htela da se vratim na nju. I šta se desi? Pre neki dan uđem u Lili, pošto mi je nestalo svih mogućih umivalica, posljednja koju sam potrošila je, kažem, ova Eucerinova. Odem tamo na deo sa onom medicinskom kozmetikom i devojka mi kaže, evo je Bioderbin, ti je super za masnu i kombinovanu kožu, bla bla bla. Ja kupim ono full pakovanje i dođem kući i skontam kad sam krenula da umivam lice sa njim, da mi miriše jako poznato i setim se da sam ga koristila. Međutim, koliko mi tada nije odgovarao, sad mi je, na primjer, skroz okej, prije mi, vidjet ćemo, kažem, kasnije, tako da ne mogu da kažem ni da je dobar, ni da je loš, za sada mi je okej kad sam ponovo počela da ga koristim. Još jedna umivalica, ovo je umivalica koja izgleda odvratno, zato što je baš bila na dnu jako dugo, potrošila sam je baš davno. U pitanju umivalica koju sam dobila kada sam kupila Clarisonic. Uskoro vam ide video o Clarisoniku i moram vam u startu reći, neće biti ni malo pozitivan. Ovo je Refreshing Yellow Cleanser Foaming Gel, malo pakovanje, potrošila sam ga jako brzo, koristila sam ga u kombinaciji naravno sa Clarisonicom. Prelepo miriše i ovo je super proizvod, ne znam da li ga možete kupiti zasebno, otići ću jasno pa ću vidjeti jer mi se ovo jako dopadalo. Jako mi je prijalo na licu, blago je, a opet lepo čisti, tako da ovo je super proizvod, ali kažem, ne znam da li se može nabaviti. Odvoljno. Imamo La Roche-Posay Effaclar Duo. Ovo je kremica za lice koju sam koristila pre nego što sam počela koristiti onu Norevinu Global 6 koju također više ne koristim. Kažem opet, idem na tretmane lica, koristim nešto sasvim drugo, zbog toga ih ne koristim više, ali ova kremica mi je bila okej u jednom periodu. Zaista sam je voljela, pomagala mi je sa tim mojim aknama. Naravno, nijedno od ovih krema vam neće trajno rešiti problem. Da biste trajno rešili problem, morate dubinski iščistiti lice ili jednostavno, ako više verujete dermatolozima, otići kod dermatologa. Kremica kao kremica je skroz okej, ali više neću kupovati zato što mi zaista nije potrebna. Već dobro znate ovo Balenu sredstvo za skidanje šminke u kočiju. Kada neću da trošim pare na Niveu, kupim ovo. Ovo je Jab Jab, mislim da košta oko 150 do 170 dinara. Radi skoro isti posao. Malo teže skida neke vodootporne gel linere, poput onog Ingletovog, koje je nemoguće skinuti ne samo s ovim, nego ni sa jednim. Ali zaista okej. Mislim da sam ovoga potrošila, boga oca, ali kažem opet, da vam ne bi pokazivala 55 istih ambalaža. Jedna od njih se našla ovde i super je, ima sve moje preporuke, znate da obožavam ovaj skidač šminke. Zatim Nivein Antiperspirant, odnosno Roll-On Dezodorans, Pearl & Beauty, ovo je moj omiljeni dezodorans, koristim ga godinama unazad i uvek se njemu vraćam, koji god da probam, uvek se vratim ovom. Jako lepo miriše, nikad se ne oznijem od njega, hidrira mi taj deo ispod pazuha i zaista, što drugo reći, radi onaj posao koji bi trebalo što se tiče mene. Ovo je za mene bar najbolje antiperspirant. Imamo jednu od potrošenih maskica za lice od Alkmena. Sad ću vam pokažem kako ona izgleda. Dakle, kao što sam već i rekla, Alkmene proizvode nažalost ne možete naći u Srbiji, ali ako imate nekoga u Crnoj Gori, ja ih bar u Crnoj Gori uvek kupujem, probajte ovo ako ste masnokožac. Posle ovoga mi je lice toliko smireno, ako imam neke upalne procese, umiri ih dosta. Naravno, ne reši se bubuljica, ali umiri ih. Jako mi je nežno lice posle nje, radi sve ono što ja tražim od maske. Ovo je neki moj ritual i tretman kada prosto sam kući, želim da se onako ušuškam, da uživam u nekoj nezi lica, tela itd. Ovo je definitivno korak bez kog ne mogu. Mislim da mi je ostalo još jedna ili dve ove maske, tako da me već hvata panika što sam je potrošila. Ako imate priliku da probate ovo, probajte obavezno, mislim da mu je cena s nekih evro i po do dva. Dobijete dve ove maskice i super su, isto kao i one gel za čišćenje lica. Bližimo se kraju, jeee! A ne treba toliko dugo video, baš sam brza. Vidite da mogu da budem brza kad hoću. Sljedeća stvar koju imam je Plantur 21 Nutri-Kafein eliksir. Ovo je eliksir za, čini mi se, rast kose, koju masirate u teme i navodno bi od njega kao trebalo da vam brže raste kose ili šta već. Ovo je malo pakovanje, 20 ml, dobila sam ga u onom nesličnom glam boksu koji mi se nije dopao i onako bila sam u fuzonu. Ne. Ne znam stvarno što vam kažem za ovo, niti mi je šta nešto uradilo. Koristila sam ga, eto, koliko može za 20 ml
da se skonta da li ovo radi posao. Da sam dobila celo pakovanje ili da sam ga kupila, možda bih mogla da vam kažem neki utisak, ovako zaista ne znam. Zatim jedna stvar koju vrtim po tašnama godinama, ja mislim, unazad, ovo je osveživač daha. Osveživač vazduha. Osveživač daha Donto Dent iz DM-a. Izgleda ovako i u principu, ono, standardno, možda čak ovdje ima nešto, sad ću da ima, ha. Ja sam gadljiva na ove sprejeve za usta i za kao osveživače daha, znači ne podnosim ih, ne volim da mi nešto tako prsne usta, imam nekako, nagoni me da, tako da ovo sam trošila i tako trošila. I vreme moje djede u džubre, pošto mislim da mu je definitivno istekao rok trajanja. Zatim imamo Aphrodita Young & Pure Remove Spots, ciljani tretman za bubuljice. Ovo mi je bilo super, onda kada sam ga koristila. Za neke manje bubuljičice, one bele i tako to, za to mi je pomagao. Za neke upalne procese i to ne nikako. Ako imate mladu kožu, ako imate tako te sitne bele bubuljičice, preporučam da ovo probate, definitivno, mislim, nije skupo. Ok, odradi posao, baš sam ga voljela, sad više ne, ne treba mi, hvala Bogu. Sljedeća stvar koju sam potrošila je parfem. Ovo je prva bočica parfema koju sam sačuvala da sam je potrošila da vam pokažem. Ovo je moj najomiljeniji parfem na planeti Zemlji, bukvalno. U pitanju je Jimmy Choo parfem, koji se zove, sad ću vam reći kako. Bukvalno samo Jimmy Choo Eau de Toilette. Ovdje ima 100 ml. Mislim da imam negde kutiju njegovu. Nemam. Ostavit ću vam kutiju ovdje da vidite kako izgleda, pošto su ovi svi Jimmy Choo parfemi skoro isti ovim bočicama, a imaju drugačije mirise, drugačije im je kutija. Mislim da se po tome vidi razlika. Ovo je parfem koji je tako u mom fazonu. Slatkast je, a opet ima je neki jako specifičan miris, stvarno ne mogu, kako da vam objasnim kako nešto miriše, pomirišite ga i kad pomirišite ovaj parfum značite kako ja mirišem, kupit ću ga ponovo, čak možda mislim da ću ga danas poručiti, obožavam ga, znači stvarno jedini parfum koji ću, čini mi se, kupiti ponovo i ponovo i ponovo. I mislim da smo pri kraju, još jedna stvar, u pitanju je konjak, kako se već kaže, sponge. Ovo je onaj konjak sunđer za masažu, umivanje lica ili šta već. On kad se nakvasi, ovaj bude onako mekan, sad je tvrd, bukvalno je kao kamen. Ovo meni liči na neku skamenjenu alogu. Šta da vam kažem, ja nisam apsolutno nikakav efekat vidjela sa ovim. Iščisti mi lice kao svaki drugi sunđer i onaj običan sunđer za čišćenje lica koji inače koristim. On mi isto tako očisti lice i... Ove sam kupila u DM-u i možda jednostavno nije dobro zašto je jeftin, otkud znam. Tako da što se mene tiče, konjak sunđer i ja se ne verujem da ćemo se ikad više družiti. Ja ću sad odem do WC-a da pogledam da li imam tamo neke ambalaže koje sam sačuvala da vam pokažem, što se tiče šampona, balzama i tako to. Međutim, znate da ja u zadnje vreme koristim onaj Kalosov šampon od litre i Kalosovo pakovanje od, ne znam koliko, jednu kilu, mislim da imali 500 grama ili tako nešto. Zbog toga nema nikakvih šampona, balzama, maske za kosu, to će biti u narednim MTS-ima sigurno, pošto to onako baš dosta trošim, ali idem sad da pogledam pa se vraćam brzo. Ništa od proizvoda za kosu nije prazno da bih vam pokazivala, pri kraju su, ali u narednim MTS-ima će sigurno biti tu. To bi bilo to, mislim da je ovdje zaista previše proizvoda, tako da ne, zaista šta bi joj želeo da vam pokažem što sam potrošila. Hvala vam puno što gledate, vidimo se za koji dan u sljedećim MTS-ima, to su šminka i samo jedna stvar koju sam žela da vam kažem. U ovom videu nema kupki, kesica od vate, tufera i tako to, zašto mislim da mi je to stvarno bespotrebno da vam pokazujem i to nisu stvari koje, čije ambalaže ću da čuvam. Tuferi ko tuferi, vata ko vata, kupka ko kupka, mislim, služi mi da se operem i to je sve. Ako se bude desilo da kupim neku ekstra fancy super kupku, pa je potrošim, to ću vam pokazati, ali ove Palmolive, Nivea, Dav i ostale kupke, mislim, koje su meni kao kad odete u prodavnicu, kupite hleb i mleko, to neću da vam pokazujem. Nemam ništa protiv onih koji to pokazuju, ali jednostavno, meni je malo glupo da gubim vreme na te stvari. Kažem, kupka ko kupka. Hvala vam puno što gledate, ako vam se ovaj video dopao, obavezno kliknite like, pretplatite se na moj kanal ako već niste, a mi se vidimo za koji dan u novom videu. Ljubim vas puno. Ćao! Sreća što napokon ovo ide u džubre. Svi će u moje kući biti sreće što ovo ide u džubre.
Samo se saplićem sa kesama, što je nerovatno. Ovo žubre da me neko normalan vidi, ako bi ova žena... Ovo je puno. Za malo ovo da bacim, ovo je puno.